Naša Australija, vikend izdanju vesti pročitajte. Srbija obeležila dan državnosti. Liturgijom na sretenje i dodelom priznanja, episkop Siloan završio višednevnu posetu Pertu. U Melbourneu svečano proslavljen srpski nacionalni praznik. Humanitarni most, donacija stigla na pešter za vrednog obućara. Marija i Luka dostojno predstavljali Srbiju. I još mnogo toga, potražite vesti u svim većim novinarnicama širom Australije.